Yo, what's up guys, ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Minecraft Skyhouse-a. I danas ćemo igrati Skyhouse. Da. I idemo da uzmemo malo drveta, od ovog drveta ćemo napraviti malo stikova, od toga kramp, a od toga mač. I onda pokupimo malo irona, malo uglja, malo zlata, malo lapisa, malo redstone i malo dijamanata. Dobro. Ok. Ajde da uzmemo mi ovo drvo. I od tog drveta sve da napravimo stikove. Znači sve. Koliko imamo? 7. 12 stikova, bit će dovoljno. Sad ovako. Kao prvo da je odmah da pretvorim u seme. Znači, pogledaj blok vode, brate. Baš čudno. Ok. Nisam dobro uradio, čekaj. Sam glup, ljudi. Znači, ako izgubimo ovu lavu i ovu vodu i ovu lavu, znači gotovo je. Ništa od naše Skyhouse. Čekaj, 2 i 1, 3. Ajde da napravimo odmah kramp. Biće sad malo zeznuto, mada nema veze. Imam ja jednu ideju. Ponut ću ovaj crafting table dole. Pa da. Ponut ćemo ovaj crafting table dole. Neko mi pušta poruke na Skype. Zašto? Ok. A napravimo ovaj kameni kramp. Kameni. I da uzmemo ovaj iron. I onda da napravimo novu mašinu za kamen. Ok. Ajmo. Koliko irona. Dobro, ima tu još irona, ima dijamanta, ima redstone, ima lapis lazulija. Ima šta hoćeš. Nisam pokupio ovaj iron. Nema veze. Ajde mi, ljudi, da napravimo jedan mač, samo malo. Idemo, sada ćemo napraviti jedan mač. Ok, kameni mač. Ok, sada nikako ne smemo da umremo, jer ako umremo, moramo opet skinuti novi Skyhouse i onda da, znate već kako to ide. Ja za početak neću uopšte praviti baklje da ne bi trošio prvo kad napravim drvo, kad mi izraste drvo, kad ga zasadim, onda ću pravim baklje. Ali odavde moram da uzem malo više cobblestone da bi imao da napravim mašinu za beskonačni izvor vode, mašinu koja proizvodi kamen. Ste vidjeli vi ovo? Pa da kopa majke ti. Ok, ovdje. Ok. Ugalj da uzmemo. Pošto će nam trebati kasnije za baklje. A već se čuju ovi zombi prokleti. Lapis. Dole ima i dijamanta. Samo malo. Ne sam ovo da radim, ali što da ne, ovako. Eno dijamanti, kao što vidite, i tamo imam. Pa kako sam ja pao sad ovdje? Beži bre.
kakva voda. Izvinite što vi sada malo ne vidite, ali moram sve ovo da uzmem. Jel šta ćeš? Šta ćeš, rođo? Okej, jedan stik. Ovdje malo irona. Ovdje je zlato i ajde možemo ovdje jednu baklju. Sorry, ne. Ajmo vam. Parkour! Kako mi ide parkour. Evo vidite, tu ima još jedan dijamant, ja mislim, nemam pojma. Nije bitno. Ček se vidim. Ma nebitno. Mislila sam brate upao lavu. Koji bi to bio fail. Ok, ajmo da uzmem bre ovaj ugalj. Skoro pa ćemo puknuti kameni kramp, tako ćemo napraviti metalni. I napravit ćemo da iskopamo dijamant. Da. Ojde bre ovaj ugalj, dosadan bre malo. Ok, još ovo. Koliko više snijemo? Već 7 minuta skoro. Kako brzo prolazi vreme. Ok. Idemo mi sad gore. Ovako. Malo parkour. Idemo ovako. Ovako, ovdje jedna baklja. Ovdje, a da, ovdje mi je crafting table. Ajde uzmem mi taj crafting table. Znači ovako. Pa onda ovako. Da. Ne, čekaj. Čekaj. Ovako pa ovako. Da. Pa ovdje ovako i ovdje dva. Da. Okej. Okej, znači ovdje voda da. Voda, lava. Da vidimo da li radi. Radi. Super. Idemo mi sad da napravimo... Ne bre. Ovo pogotovo ovdje moram da ostavim. Tako. Čekaj, sad mi treba peć. Jedna petnica. I ovdje iron. Ajmo sad na lako. Čekaj, mora da... Pošto me jako nervira. Okno bre. Ovo tu. Poneću kramp. Poneću crafting table. Ovdje, ajmo jednu kamenu sekiru da napravimo lepo. I ovo sve da uzmem malo drveta, što da ne. Kasnije ćemo ovo drvo mi da vratimo, kako je bilo. Kad malo napredujemo, šta se. Ajde uzmemo ovo drvo i to bi bilo to. Ok, to je to za epizodu. Ako vam se svidio ovaj video, šerujte, lajkujte, subscribeujte. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!